ova četiri predmeta izborna, biraš dva koje ti hoćeš. Prvo to popuni, pa će doći ko zna sve da se sve mogu. Samo izvini, kako, znaš koji sam na spisku? Mislim sam 12. 12. Jesam, Miloš Radojko iz 12. Dobro, može. I popuni pa dođe. Kao što znate, veliki uspeh Palanačke gimnazije na 100 godina postojanja, uspeli smo da upišemo 6 odeljenja po prvi put i to u 3 različita smera, u prirodno matematički, društveno jezički i taj novi smer za posebne učenike nadarene za informatiku i računarstvo. Znači ja sam presrećen kao direktor škole što mogu da kažem da je stvarno veliki poduhvat i veliki uspeh za Palanačku gimnaziju. Kao što vidite, upisi u toku, dolaze nam đaci da se upisuju. Što se tiče samog upisa, on protiče besprekorno. Najverovatnije da ćemo u toku prvog dana upisati sve učenike, oni kojima je bila prva želja Palanačka gimnazija. Posle toga sledi taj drugi upisni rok, drugi krug. Kako sam dobio informacije, petero, šestero učenika je ostalo neraspoređeno, tako da će oni konkurisati za taj drugi upisni rok i onda posle toga vidjet ćemo, znači, koliki broj mesta ostalo slobodnih u Palanačkoj gimnaziji. Što se tiče trenutnog stanja, negde oko 10 mesta je ostalo na prirodno-matematičkom smeru i negde oko 20 mesta na društveno-jezičkom smeru. Ja se nadam da u septembru mesecu, obično tako i biva, da veliki deo učenika koji ne dobija dom i na kojih razloga vraća se u Smederevsku Palanku i najverovatnije da očekuju nekih 5 do 10 učenika da dođu i popune ta slobodna mesta koja ima, da li u društveno-jezičkom ili u prirodno-matematičkom smeru. Što se tiče ovog smera za sposobnostima za informatiku i računarstvo, trenutno imamo 18 učenika, 16 po onoj kvoti i danas nam je došlo, su nam dva učenika, jedan iz Petrovca, jedan iz Smedereva, znači koji će se prebaciti kod nas, jer se tamo nema dovoljan broj učenika da bi se formiralo odeljenje u Petrovcu na Mlavi i u Kovinu i na taj način, znači, dobit ćemo 18 učenika na tom smeru. Do pune kapaciteta fali nam još dva učenika. Nismo popunili.